Vas dvojica ste profesionalni predsednici Skupštine stanara. Koja je osnovna razlika između stanara koji obavljaju tu funkciju i vas koji to profesionalno radite? Pa osnovna razlika između stanara koji obavljaju funkciju predsednika Skupštine zgrade i nas koji to radimo na jedan profesionalan način jeste upravo u toj profesionalnosti. Mi se toga posla prihvatamo sa svim predznanjem koje je potrebno za taj posao. Poznajemo zakonsku regulativu, poznajemo način za prepoznavanje problema, načine za njihovo rešavanje, otklanjanje i tako dalje. Osim toga, mi taj posao radimo u sklopu naših, tako da kažem, poslovnih aktivnosti koje traju svaki dan 24 sata dnevno. Znači 8 sati posvećujemo nekom aktivnom radu i imamo aktivan telefon 24 sata dnevno svim praznicima. Posao obuhvata sve poslove predsednika Skupštine zgrade propisane zakonom o održavanju stambenih zgrada. Ali kao što je kolega rekao, izlazimo iz tih samih okvira i imamo taj aktivni telefon, obilazimo zgradu više puta u toku nedelje, a da kažem, sami poslovi se odnose na neke administrativno-tehničke poslove kao što su prvi koraci su formiranje Skupštine zgrade, registracija, dobijanje matičnog broja PIB, otvaranje računa nekog poslovnih banaka. Zatim bih naveo još i koordinacija sa firmama zaduženim za održavanje, redovno tehničko održavanje, održavanje higijene, zajedničkih prostorija, održavanje liftova, naravno i praćenje njihovog rada, podnošenje izveštaja stanarima o tome šta je urađeno. Takođe tu smo da vodimo računa o kućnom redu u stambenoj zgradi i da se obratimo nadležnim službama, znači SUP-u, komunalnoj policiji i nadležnim inspekcijama.